U srpskom jeziku se pozdravljamo na različite načine. Danas ćemo naučiti pozdrave na srpskom jeziku. Kada je jutro, kažemo dobro jutro. Kada pozdravljamo druga ili drugaricu, kažemo zdravo. Možemo da kažemo i ćao, ali to nije srpska reč. Kada je dan, kažemo dobar dan. Kada odlazimo od nekoga, kažemo doviđenja. Kada je veče, pozdravljamo dobro veče. A kada idemo da spavamo, kažemo laku noć. Nauči i ti pozdrave na srpskom jeziku. Dobro jutro, zdravo, ćao, dobar dan, doviđenja, dobro veče, laku noć.